Prijatelji, braćo, svemirci, u kosmos bolje da ste nas poveli. Kuku, šta je ovo, srpski ogranak nase? Ko kaže da vam zemaljci ne postoje, neka dođe. Neka dođe doma Marka Bulata. Osjećam se kao da smo ono Molder. I Skalider, ono. E, šta je ovo, aparat za kafu? Ma jok, mašina za pečenje leba. Boga pitaj šta je, nemamo mi pojma ba to. E, ja ovoliko igračaka nisam video ni u Disneylandu. A kao bio si u Disneylandu, a? Jak ti si. E, Marko me baš vratio u detinstvo i u školske dane. Vidi šefala dribla. Svaka mu čast. E, učimo od iskusnijeg. Ima li još igračaka, Marko? Ti školiko tu imaš, tih malih, da ih ja sada ne vadim, brate. Boba Fett, ovaj oklop koji... Ovaj oklop koji se oblači. I to čovjek obuče, jer sam ja planirao da otvorim kafić, da će biti sve vezano za to zvijezda. Viš da imam i trenerku Star Wars. Uje, kakva treša je. E, otvori kafić Marko, baš bih volio da upoznam i ti, a... Alfa. A ono, Artu Ditua. Wow, vidi ovo, brate. E, rad zvezda uživo, je. Ajde da se kladimo, će ga šef pobediti, a? Ma jo, kazniće ga Marko, je. Ajmo, šefe, ajmo! E, pobedio je Marko. Šta bi sa šefom? Jaj, jaj, Marko, Marko, sunce li ti žarko, što uradim tako? Tako naopako, jadno! Opravo je lutkice sam kupio kad sam bio 7-8 raz. To nije ni bilo da se kupi kod nas. Pa sam prodavao stripove tamo na platovu, u Knezu. Tad se to prodavalo stripovi. I prvu lovu što sam zaradio u životu sam dao za lutkice iz Zlatove zvezde. Au, kako je nastavio? Teško da mu je ostalo nešto para. Da, ajde Marko, reci nam odgovor. Postoje ljudi koji imaju razne hobije. Neko skuplja stare markice, stari novac, salvete, značke. Ja sam od onih koji skuplja sve što je vezano za serijal Ratovi zvezda. To su kacige, video igrice, brodovi, lutkice, knjige. Sve što je vezano za Ratove zvezda, to ja skupljam. Pa i one originalne proporcije koje ovdje imam. To su te neke limit edition ili ograničeni broj primjeraka koji ima svoju kolekcionarsku vrednost. Tačan odgovor je, ja skupljam sve predmete vezane za Ratove zvezde. Ma skupljaj, ali ne maši s tim, ej! Pazi kolik, pazi! Uza malo, brate, ja dobro, preživjeli smo, ajmo kući. Šefe, ajmo kući! E, čekaj, izgleda da je počeo da dobija. Nemoj da pričam, ajde, šefe, buton, bonus, brate, 62.000, 849.000 evra, ej! 1.390.000, bogati smo, to šefe!